Svetli ten je nekada bio ideal ženske lepote. Danas se devojke ovakvog tena uglavnom stide. U modi je preplanula boja kože, te se svaka devojka trudi da pocrni po svaku cenu. Ovaj trend je naročito prisutan tokom letnjih meseci i zato ću u narednih nekoliko minuta sa koleginicom Aleksandrom razgovarati o korišćenju solarijuma. Iako dermatolozi gotovo jednoglasno poručuju da je izlaganje UV zracima u solarijumu čak do 12 puta štetnije od izlaganja suncu, a da su šanse od dobijanja raka kože uvećane za 75%, u svetu, a i kod nas, sve se više ljudi odlučuje na potamnjivanje upravo na ovaj način. Upravo to nas je i podstaklo da se zapitamo kako je moguće da je broj solarijuma i njegovih korisnika sve veći ako je on toliko štetan. Tim povodom razgovarali smo sa Danijelom Milutinović, koja je diplomirani estetičar, kozmetičar i vlasnica salona lepote. Solarijum nije toliko štetan za kožu, već je idealna priprema za izlaganje suncu. Tako da, za razliku od sunca, UV lampe nemaju štetne toplotne infracrvene zrake i UVC štetne zrake, već samo korisni deo sunčevog spektra, a tu su UVA i UVB zraci. Tako da ne može da dođe do opekotina na koži ukoliko se konzumira uz savet stručnog lica. Osunčani ten je u solarijumu je idealna podloga za izlaganje suncu, kao i zaštita od pojave alergija, to jest potpuno može da isključi pojavu od alergija na suncu, jer se na koži stvara neki zaštitni film i daje zaštitu koži od faktor 4 do 8. UV lampe mogu biti i dobre za kožu. Koriste se u dermatologiji za lečenje psorijaze i ekcema i u postoperativnom oporavku za brže zarastanje kostiju. Jedno je sigurno, a to je činjenica da koža različito reaguje na izlaganje UV zracima, pa će kod različitih osoba i posledice biti drugačije. Tačno tako. Neke osobe će biti podložnije štetnim uticajima UV zračenja i zračenja u solarijumu, tako da bi trebalo dobro razmisliti o svim faktorima pre nego što se krene sa sunčenjem. Pa osobe koje piju antibiotike ili bilo kakve lekove, antidepresive, antihistaminike, pilule za kontracepciju, znači oni ne bi trebalo da se sunčaju nikako, jer može da dođe do pojava alergija na koži, osipa nekog, svraba i tako, opekote. Ne bi trebalo da se sunčaju deca mlađe od 16 godina, kao i osobe koje drže dijete. Takođe nije preporučivo izlagati se na suncu, to je sunčati se u solarijumu i na suncu istog dana, jer naša koža ne ume da razlikuje, da prepozna UV zrake. Tako da je to štetno. Žene u trudnoći mogu da se sunčaju, osim ako nije neka rizična trudnoća, ali sve naravno uz konsultaciju lekara. Dakle, ipak postoje izvesna ograničenja koja treba poštovati ukoliko želimo dobro svom organizmu. Interesantno je čuti i to da se upotreba solarijuma ne preporučuje osobama mlađim od 16 godina, a pre samo nekoliko dana imali smo prilike da pratimo male mature gde su devojčice od 14 i 15 godina bile poprilično preplanule. Pored ograničenja, postoje i pravila upotrebe solarijuma koje bi svaki korisnik trebalo da poznaje i da ih se pridržava. Osobe koje imaju mladeže, trebalo bi te mladeže da zaštite flasterom. To su mladeži veći od 6 mm i koji nisu ravni sa kožom. Mladeže treba zaštititi i oči, obavezno je nošenje zaštitnih naočara.
da ne bi došlo do glavobolje, peckanje očiju. Jednostavno, UV zraci jesu štetni po oči. Čak i kad žmurimo u solarimu, ta koža je tanka na kapcima. Nije preporučivo imati šminku na koži, parfem, kreme sa zaštitnim faktorom, već samo kreme koje su prilagođene sunčenju u solarijumu. Nakit treba skinuti da ne bi došlo do alergijske reakcije, do nekih opekotina. Osim toga što je neophodno poznavati pravila upotrebe, vrlo je važno proceniti i to koliko dugo smemo biti izloženi UV zracima u solarijumu. Iako, prema rečima naše sagovornice, infracrvenih zraka nema u solarijumu, znači, dakle ne postoje oni štetni infracrveni zraci, sunčanje duže od 15 minuta može biti itekako štetno i nije nimalo bezazleno. Devojke to ipak često zanemaruju u želji da što pre pocrne. Preporučljivo sunčanje je 50 tretmana godišnje. Znači, to se računa otprilike 10 minuta dnevno. Minutaža zavisi od tipa kože. Znači, najsvetliji tip kože treba da krene sa nekom minimalnom minutažom sunčanja od 4-5 minuta. Preporučivo sunčanje na svakih 48 sati, nikako dva puta na dan, svakog dana. Znači, treba da se pravi razmak od 48 sati između sunčanja. I to je neka idealna priprema za izlaganje suncu i treba nam od 4 do 5 nedelja da se pripremimo da se izložimo suncu. Osim toga što korisnici treba da vode računa i zaštite se, tu obavezu imaju i kozmetički saloni. Održavanje solarijuma je obavezno, a to je servisiranje solarijuma i menjanje lampi na 500 sati. Znači, 500 radnih sati i menjaju se lampe. Obavezna je dezinfekcija solarijuma, to je zaštitne ploče, posle svakog klijenta, i sredstvom za dezinfekciju na bazi hlora koji ubija sve viruse i bakterije. Čuli smo šta bi i kako trebalo da se radi ako se već izabere ovaj vid potamnjivanja, ali mi se čini da korisnici s obzirom da i muškarci sve više posećuju solarijume, ne pridržavaju baš svih ovih saveta. Deluje da je tako, a sve češće se, naročito kod devojaka, javlja zavisnost od preplanulosti i upotrebe solarijuma koja može biti veoma štetna za kožu. Postoji zavisnost, to su osobe koje misle da nikad nisu dovoljno tamne i da bi mogla još malo više da potamne, ali to nije dobro, ne bi trebalo da se sunčaju svakodnevno. I u svemu treba biti umeren, ne treba preterivati ni u čemu. Tako da u tom smislu može da bude štetno po kožu jer ubrzava starenje kože svakodnevno sunčanje. Činjenica je da to koliko je solarijum zaista štetan, a koliko koristan, nećemo uspeti da odgonetnemo u potpunosti jer se mišljenja lekara po tom pitanju razlikuju. Pre dva dana smo čuli šta o tome kaže dermatolog, a u ovih par minuta imali smo priliku da vidimo kako stoje stvari iz perspektive onoga ko se time bavi. Ono što nam na kraju preostaje da zaključimo da ukoliko se već odlučimo za ovakav način potamnjivanja, veoma je važno da tome budemo umereni i u obzir uzmemo sve faktore kako ne bismo na kraju krajeva ugrozili svoje zdravlje.